Ponekad je dovoljno da nas na velike stvari motiviše svega nekoliko reči mudrih i uspešnih ljudi. Kada se radi o istrajnosti, borbi i uspehu, najbolji primer za to jesu sportisti. Njihova neverovatna postignuća, želja, posvećenost i prevelika ljubav prema poslu jasno pokazuju da je sve na svetu moguće ukoliko se u potpunosti predate onome što radite. Zaista sve može da ima potpuni smisao ukoliko istinski verujete. Mi smo istinski verovali i u naše goste i njihove karijere, te smo pozvali u goste one koji su bili među najboljima u svom sportu. Vreme je da ih predstavim. Za fudbal kažemo da je najvažnija sporedna stvar na svetu. A da li je tako i da li je istina da negde fudbaleri možda više nedeljno razmišljaju o fudbalu nego o ženama, saznaćemo od našeg sledećeg gosta. Nikola Lazetić ima bogato iskustvo kao profesionalni fudbaler u mnogim klubovima u Srbiji i Evropi. Nastupio je između ostalog za Crvenu zvezdu, Vojvodinu, Obilić, Fenerbahče, Kijevo, Lazio, Torino i Genovu. Odigrao je 25 utakmica za reprezentaciju Srbije i Crne Gore. Kao sportski direktor značajno je doprineo da fudbalski klub Vojvodina osvoji Kup Srbije i treće mesto na tabeli Superlige Srbije. Trenutno je direktor Fudbalskog saveza Srbije mlađih kategorija. Šta bi savjetovao mlađim sportistima i kako vidi svoju karijeru, otkriće nam kroz večerašnju emisiju. Naš gost, Nikola Lazetić. Nikola Lazetić, večera sa nama. Nikola, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče i hvala na pozivu. Hvala što si se odazvao, znam koliko imaš posla kada je tvoj posao u pitanju i da si stalno negde aktivan na terenu, a pričat ćemo o tome naravno kasnije u emisiji, ali želim samo da mi odgovoriš da li je istina ovo. Našla sam neku anketu gde su pravili negde 2010. godine gde se to našlo, taj podatak da muškarci na nedeljnom nivou zapravo mnogo više razmišljaju o fudbalu nego o ženama, je li to tačno? Pa dobro, sad generalno da li muškarci više razmišljaju o fudbalu ili o ženama, stvarno ne znam. Ja mogu da govorim u svoje ime, u ime, da kažem, ajde, sportista, fudbalera. Mi stvarno jesmo mnogo fokusirani kada je u pitanju sport. Evo, ja kao fudbaler to mogu da kažem iz prve ruke, zato što od rođenja smo negde želeli, živeli i sanjali da postanemo jednog dana vrhunski sportisti, konkretno ja fudbaler, tako da svaka prilika kada mi se ukazivala, želeo sam da je ugrabim, da je ne propustim, tako da sam stvarno bio fokusiran maksimalno na karantin, trening, pobedu, poraz, sve ono što je sastavni deo jedne fudbalske igre. Znači, ipak prvo fudbal, pa onda žene. Hvala. Pa ne. Šalim se, naravno. Vreme je da predstavim sledećeg gosta. Kao što i sami znate negde, kako u sportu, tako i u politici, za dobre rezultate neophodan je mukotrpan rad, upornost. Apsolutno sve da biste postigli uspeh morate da uložite kompletnu svoju ličnost. Dakle, ambicija je negde na prvom mestu. E sada, da li je teže boriti se na košarkaškom terenu ili na političkom terenu, otkriće nam upravo on. Marko Kešelj je bivši srpski košarkaš. Osvajač je brojnih trofeja u mlađim kategorijama reprezentacije Srbije. U seniorskom dresu Srbije se istakao na svetskom prvenstvu u Turskoj 2010. godine, kada je šutirao trojke i bio drugi trojkaš šampionata. Tada je bio treći strelac nacionalnog tima sa 100 postignutih poena, samo 3 manje od vodećeg Nenada Krstića. Srbija je tada zauzela čak 4. mesto. Važi za jednog od najboljih reprezentativaca kada je košarka u pitanju. Nedavno je sportsku opremu zamenio odelom, danas je uzoran sekretar u Ministarstvu sporta. A šta je teže, biti profesionalni sportista ili uspešan političar, otkriće nam kroz večerašnju emisiju. Naš gost, Marko Kešelj. Marko, dobro mi došao.
Bolje vas našao i hvala na pozivu. Hvala i tebi što si došao večeras u emisiju Život kao takav. Eto da pričamo na temu sporta, ali naravno i politike. Evo, pitanje upravo i postavljeno i kroz moju najavu, a i ovaj off, jel tu negde ima sličnosti što se tiče borbe kada je politika i kada je košarka u pitanju? Ima, naravno, i sport ima dosta sličnosti sa politikom i politika ima dosta sličnosti sa sportom. I na jednom i na drugom polju za uspeh važno je biti požrtvovan, biti posvećen, biti, znati koji ti je cilj i kakvom cilju težiš, tako da i na jednom i na drugom terenu prilično je zahtevno i izazovno, ali krajnji cilj je uvek plemeniti dobro. Fair play, jel tako? Hvala ti puno. Hvala vam. Kada kažemo da je neki sportista visok 2.07, obično povezujemo sa košarkom. Slobodno mogu da kažem, ono što je Novak Đoković u svetu tenisa uradio za Srbiju, onda je definitivno naš sledeći gost isto to u svetu automobilizma uradio za našu zemlju. Pančevac i definitivno najbolji automobilista koga je Srbija ikad imala je Dušan Borković. Dušan važi za jednog od najcenjenijih sportista koji je ljubav prema automobilima nasledio od svog oca Jovana. Tako da je imao i od koga da nauči. Dušan Borković je jedan od najviših profesionalnih automobilista sa svojom visinom od 207 cm. U braku je sa Andrijanom Borković od septembra 2012. godine. Takođe, Andrijana je i šef Dušanovog tima. Automobilizmom je počeo da se bavi davne 1994. godine, a svoju karijeru je počeo sa nepunih 10 godina. Šta bi sada savjetovao malog Dušana? A šta današnju omladinu otkriće nam kroz večerašnju emisiju jedan od svetskih prvaka, Dušan Borković? Dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala na pozivu u vašu divnu emisiju i na ovako ovaj... Lepo je najedno. Ja pretpostavljam da si došao nekim autom, običnim automobilom, nisi došao neki karting možda. Ne, brzi automobil, ali sam došao, krenuo sam na vreme, vozio sam polako, pošto inače promovišem i bezbednost u saobraćaju i to svi mi treba da radimo, tako da vozio sam polako, ali automobil jeste brz, da. Ipak je sportska neka varijanta. Dobro je. Hvala ti puno. Pričat ćemo naravno na sve teme vezane za sport večeras. Hvala puno. Onaj ko je rekao da pobeda ili poraz nisu bitni i da je najvažnije učestvovati, verovatno je i sam izgubio. Moji večerašnji gosti nikada nisu marili za porazima, već su težili ka uspesima, a to govore dela koja su obeležila njihove karijere. A pravo je vreme za početak moje večerašnje teme – sportisti kroz vreme. Počinjemo! Hvala, sjajan orkestar Ivana Radovanovića, kao što smo rekli u skraćenoj verziji, ali ništa manje kvaliteta, složit ćete se sa nama uz našu dragu Enu. Ena, hvala ti puno, zaista, kako bez muzike? Kakav je to život i život kao takav, a da bude bez muzike? Se slažete? Pa ne, muzika je stvarno ozbiljan faktor u našim životima, posebno kod nas sportista, mi svaku pobedu smo uvek znali da proslavimo na dobar način, tako da je muzika uvek bila jedan nezaobilazan deo svega toga i... Tako da negdje uživamo svi u tome. Koga si najviše voleo da slušaš ili koga i sada voliš da slušaš? Pa ja volim da slušam stvarno sve. Kroz period sam menjao negdje i one neke žanrove, da kažem, muzike i to, ali negdje se uvijek vraćamo na ovu našu staru narodnu muziku, tako da negdje i sve te pobjede i proslave su uvijek se završavale sa tom nekom narodnom našom muzikom. Vas dvojica, jel često, to je zapravo da li idete ili imate taj moment da odete u kafanu, da se opustite, da poručiti koje su to pesme koje vi poručujete za vašu dušu? Marko, ćeš ti... Marko, izvoli. Ja ću tako idemo. Po iskustvu i život. Ja sam se sa mojim velikim prijateljem više puta... Veseli. Jeste. Znači već se poznajete, ali tako, odranije. Mi se dobro poznajemo. Moram da priznam da nisam neki... Dobro se veselim, to jeste... Pogotovo kad su mi tako prijatelji u pitanju, da sam neki veliki stručnjak za muziku, moram da priznam da nisam. I nemam nešto sad naročito što jednostavno, ako je tako
Ako ti se dopadne, da. Bend, onda naravno da uživam kao što sam i uživao, što sam i rekao više puta kad smo se baš onako veselili. Mislim da čak i za prvi rođendan moje čerkice je, jeste bilo. I pre toga i onako, bilo je to više puta. Mislim da Nikola je tu i možda malo, da kažemo, timski sportovi su malo tu drugačije što se tiče muzike, zabave, prostavljanje svega. Ja to, nekako slavim, meni je mnogo manji tim i slabo sam nešto muzikalan, ali volim. Marko... možeš dok voziš na trci da slušaš... Ne, ja sam... To dekoncentriše, jel? Zvuk motora i dok škripe... Nemaš... Ne. Nema klime, nema ničega dosadno. Prvo da dam kompliment, svaka čast. Aplauz, molim vas, za ove divne ljude, naravno. I svaka čast, pa naravno jeste da muzika je sastavni deo života, tako i sporta, i kao što je Nikola rekao, mnogi i pobjede i porazi, sve što nas u karijeri dešavalo, i uglavnom te neke momente iz karijere, ja mislim da čak se i više pamte ta neka druženja i ti neki lepi momenti i proslave, nego što se pamte neke utakmice i potezi, tako da muzika je sastavni deo života i sporta. Tako je. E sada je pitanje za sve, pa ko želi može da odgovori. Da li hoćete po starini? Kako bi se dogovorili? Možda najmađe onda se priča naška. Evo, kada pogledamo unazad i kada, sport, kada si ti krenuo da se baviš, kako je izgledalo to tada, a kako izgleda sada? Ima li neke razlike? Koje su to? Da li je možda sport tih nekih prošlih vremena imao neku veću draž u odnosu na ovo danas, ili je to potpuno isto? Pa dobro, draž kao draž mislim da ima potpuno isto, zato što negde svi teže ka nekim svojim snovima, i onda kako ko se približava tom nekom ostvarenju tog cilja, on je ispunjen, on je srećan, on je zadovoljan i on misli da je ceo svet njegov. Tako da negde draž je negde ista. Ali se mnogo promenilo u odnosu na to kako je nekada bilo i kako je sada. Ako zanemarimo da je sada infrastruktura i sve ono što prati jednog sportistu daleko bolje nego kada sam ja trenirao u samim početcima svoje karijere. Znači sada je lakše. Sada je mnogo lakše. Mi smo nekad trenirali fudbal, iako sam igrao u Crvenoj zvezdi, da kažem, krenuo sam od najmlađe kategorije Crvene zvezde, pa sam došao do prvog tima, mi smo trenirali na šljaci. Šljaka s teren je bilo nešto sasvim normalno da ti u Beogradu treniraš, da igraš i da se tu kališ i sazrevaš. Danas, kao neko ko radi u Fudbalskom savezu Srbije, suočavam se da danas, ako detetu ne obezbedite, kad kažem detetu, mislim na decu koja se bave fudbalom u Srbiji, ako ne obezbedite veštački teren, balon, da je pokriveno, da ima grejanje, roditelji jako su uznemireni, prigovaraju, i tako da se to u tom smislu mnogo promenilo. Znači, do roditelja razmazili smo decu. Pa ne samo do roditelja, nego i mi negde kao država smo mnogo, normalno ne samo mi, nego i cela Evropa, ceo svet to radi. Težimo ka nekim novim trendovima, to su novi hibridni tereni, želimo da pratimo sve te trendove, tako i mi u Srbiji. Ali sa druge strane, nekako, ja gledam po sebi, kada sam kao dete došao iz Kosovske Mitrovice u Beograd, ja sam imao samo jedan cilj, a to je bio da postanem fudbaler Crvene zvezde, da igram na Marakani i da postignem gol, da osvojim trofej ili da se radujem jednostavno tim utakmicama. I za mene nije postojala prepreka. Ja sam težio tom cilju, trenirao, radio vredno i nije me zanimalo da li sam živeo u internatu, da li treniram na šljaci, ko mi je trener, ko me voli, ko me ne voli. Jednostavno, ja sam težio ka tom svom cilju. Danas deca mnogo vagaju, njihovi roditelji mnogo vagaju svemu tome, biraju gde će da ide, oni negde vode njihove karijere, i to je stvarno problem. Ali generalno draž negde isto. Isto. Da se slažete sa Nikolom? Ćemo opet isto? Može, da. Mislim da ti na ovu temu možeš više od nas. Pa može, mislim da Nikola se dotakao zanimljive infrastruktura i razvoj infrastrukture, da je izuzetno veliki posao urađen u prethodnih 10 godina što se tiče konkretno infrastrukture. To najbolje mogu da vide ljudi koji se bave fudbalom i kroz ova tri stadiona koja su izgrađena, otvorena, ja mislim, ove godine, je li tako? I ovih koji tek treba da se grade, pa košarkaški trening centri, odbojkaški trening centri, tako da mislim da što se sa strane države tiče da je izuzetno
povoljna situacija i klima što se tiče ulaganja u infrastrukturu i obezbeđivanja tih 300 sredstava za našu decu da se bave sportom. A druga stvar je uloga roditelja, uloga društva. Ja sam recimo otac dva dečaka od 6 i 4 godine i nekako ja sam košarkaš i mislio sam da je prirodno da će moja deca izabrati košarku i da će imati neki primjer kod kuće, ali uz svoje društvo, uz tu svoju vrtićku grupu, oni su krenuli na fudbal. Ja ih Eto, ovaj, ja ih u tom putu nekako na neki način podržavam i onda gledam kroz njih, gledam kroz tu njihovu ovaj, grupu dečaka koja odrasta u tom sportu. Ja mislim da se suštinski sport nije promijenio, da je to isto njihova želja za bavljen sportom, želja za pobjedom, želja za nekim uspehom je isto, a sad vidjet ćemo dalje ovaj kako će se ta njihova karijera razvijati u budućnosti. Što se mene tiče, u mom sportu je definitivno ovaj, nešto malo drugačije. Drugačije, da. Što se tiče same i ovaj, infrastrukture, naravno mnogo je teže nego za fudbal, košarku i tako dalje, ali siguran sam da ako nastavi Srbija da se ovaj, ovako razbija i naravno uz pomoć našeg predsjednika da ćemo mi napokon kao Srbija dobiti jednu ovaj, trkačku stazu. To bi bila moja velika, velika želja, radi se na tome, ali... Znači, postoji ovaj, neki plan. Postoji plan, naravno, mislim, to je važno iz više faktora, kad ne samo zbog samih trka, da će se odvozati tu jedna, pet ili deset trka godišnje, ali kad se posmatra kroz neku, ovaj, na primjer, kroz bezbednost u saobraćaju, imamo, ne znam, 7 miliona automobila sada, tako nešto. Da samo 1% automobila, to jest vozača, voli da ovaj, vozi brzo, a nema gde, a onda radi to na pogrešnim mestima. Mi imamo tu neku kampanju koje su se vodile ovaj, u našoj zemlji, koje se zove, na primjer, ulica nije trkačka staza, gde zaista svedoci smo da svakog dana se na putevima Srbije, ovaj, iako su nam putevi sve bolji, sve se više puteva, to puteva pravi, mi prebrzo vozimo na tim putevima, moramo da imamo mesto na gde ćemo moći ti ljudi koji vole brzo da vozači koji vole brzo da voze da ovaj mesto onako da iz duše svoje onako daju gas bez problema da znaju da to rade na bezbednom mestu da ne rizikuju samo svoj život nego i živote drugih učesnika u saobraćaju. Ja kad sam bio ovaj mali, ja ću se malo nadovezati i na Nikolu, ovaj čini mi se da su sada iako sportisti svi imaju ovaj mnogo bolje uslove, jesu malo to se kaže razmaženi. Čini mi se da opet ne uvredim nikog. Ja sam kao klinac sa 9 godina seo prvi put u karting. Iako sad ima tu neke karting staze, ja sam se vozio oko hotela Tamiš u Pančevu, okretao se, sudarao na terminalu kod Kvantaške pijace je bila šampionat Jugoslavije, improvizovana karting staza gde je bio šampionat tad u tim godinama, 94. godine, poprilično jako u našoj zemlji. Ja sam tu zbog naravno nebezbednosti same staze se isprevrtao, polomio sam obe ruke, imao sam 9 godina, bio sam 2,5-3 meseca ceo u koritu, ali nikad nisam odustao. Jednostavno, kad su mi samo, mislim da mi je poslednje 2 nedelje ostao na levoj ruci gips, ja sam opet ceo na karti da vozim i od 95. godine do 2006. sezona sam bio šampion Jugoslavije i samo sam imao želju da budem veliki šampion, da dođem na stazu gde je kao što je Monca, Spa, kao što je i Nikola rekao, to mi je bio jedini cilj. Želje velike se i snovio. To je baš evo sad kada ovako pričamo odlika pravih šampiona i takvi ljudi se jednostavno rađaju i oni imaju svoju jasnu viziju i to razdvaja prave šampione od sportista koji ostaju na nekom, da kažem, srednjem nivou. Oni su ljudi imali svoje snove, nisu nikada odustajali, šta god im se usput dešavalo i na kraju su naravno došli do tih rezultata koji su obeležili njihove karijere na baš način onakav kakav jesu. Evo, on kaže da je imao prelom obe ruke i koliko sam ja upoznata, nije to bio jedini prelom, imao si jednom... Teli su mi sekli šaku, bilo sklop. Da, to je baš bilo... Jedno su mi spasili, 6 meseci su mi poravak bio. Upala mi kod točak ruka isto na kartingu i to smo bilo bombardovanje 99. godina i onda sam 6 meseci su mi spašavali šako po raznim podrumima i tako dalje i nisam imao nikakav stisak, bio sam bukvalno do 5 kg, sad ne znam imao 80 kg stisak samo šakom pošto moram zbog volana, ali sam svakodnevnim radom i sjeo sam opet da vozim i
I bez obzira i na to, ništa, tako da, je. Da, pa da li ste vas dvojice imali neku, eto, takvu povredu kao što je, kroz karijeru, kao što je imao Duša? Ja ne, ja sam imao tu sreću i takve fizičke predispozicije da sam stvarno... Komačka? Da. Cijelu svoju karijeru, znači, sam prošao bez jedne povrede. Imao sam, naravno, neka lakša istegnuća, što je nešto 2-3 nedelje maksimalno je trajao oporavak, ali suštinski, od prvog do posljednjeg dana, Bogu hvala, tako sam imao predispozicije, fizički sam tako građen da sam stvarno ono mogao i da treniram i da radim i da igram i po dve utakmice, nikada nijednu povredu nisam imao koja me je omela u svojoj karijeri. Da. Marko? Nisam ja isto također, imao sam neke sitnije te operacije, to je do mjesec dana, to su neki kalcifikati, nešto što se kod nas košarkaša pojavljuje. Ali nije baš i da je prijatno, imam i ja taj problem, tako jako nisam košarkaš, tako da nije baš to naivno. Pa te, posle karijere se tek vide ove rezultati rada za vreme karijere, tako da, kad se prestane sa sportom, onda je... Suštinski, inače, i njegov sport je stvarno negde i, da kažemo, visokorizičan sport. Tako je. Mislim, ako mogu tako da... kažem da ne uvredim, naravno, nikog je stvarno, on svakog dana kroz tu vožnju, on rizikuje. Ja mogu da zamislim kako je njegovoj familiji, ja znam kada ja igram fudbal, moja majka i tata, ono, su stalno pod stresom. Moj sin je upisao kickbox, evo, baš smo malo pre pričali da tvoje dece, evo da spomenem ja, znači ja sam jednom otišao da gledam njegov meč i ja sam se vratio kući izbezumljen da ti gledaš svoje dete koje se na takav način udara sa protivnikom i kao ko će koga da prebije, taj je pobedio. Mislim, tako i ovaj sport, da ti svaka krivina, svaka situacija je rizična. Mi smo, okej, naš sport... Lepo. Da, ne, jeste, ne, hoću da ne kažem da nije lepo, nego zato si imao takve povrede, jer si negde više bio izložen tom riziku. Riziku, tako. Mi nemamo tako veliki rizik da možemo tako meni teško povredu živjeti. Meni majka, inače, doktor, kod njih je pomere malo taj, kad mi je videla tad prvi put sa 9 godina, svi su mislili, kad pitao kako ti majka reagovala. A ona kad se seo, onda ona navija i dalje, piše vremena tamo, sve, da si bio dobro na mjesto. Ne, zato što oni imaju malo... Ja, naravno, sad da ne bude, ne volim majka, sad bilo bi za... Ali po meni malo imaju drugačiju tu neku toleranciju. A sad, na primjer, pošto sad ne pričamo o povredama, prošle godine, to je 23. na stadiju Spa Francorchamps, imao sam udes jedan mini, mislim, nije veliki udes, nekom bi bio, meni nije, ali sudario se s jednim vozačem iz Australije i volan, pošto imamo one zapalčeve rupe, bukvalno mi je za malo otkino palac i imao sam rupturu mišića, ligamente i naprsnuće, ovoliki mi je palac bio. Ja sam to skrivao pošto sam morao hitno u bolnicu, sad pošto sam otišao u bolnicu, sam tamo molio da mi to sakriju od snimak. I došao sam kao da mi ništa ne bilo i sutradan sam trku vozio sa palcem i još uvijek imam posljedice. Ali to je nešto što, pošto sam imao sutradan trku, morao sam da vozim, ali mislim da je to nešto što, sad opet pričam sad o to nekoj malo možda razmaženosti ili žrtvi koju moraš jednostavno... I odgovornost, i adrenalin te radi. Ja sam 2007. godine, bilo je polufinale svetskog juniorskog prvenstva u Novom Sadu i kroz obruč mi prođu prsti i sečemo skroz onako... Imao si povijedno. Mislim, dobro, to je kao posle kvotina, mislim. I pokušam, dolazili su i doktori iz Beograda, sve kao meni je to bilo finale, igrali smo sa Amerikancima, tu generaciju bio Steph Curry, Michael Beasley, to sad NBA i zvezde, sve. I meni u tom periodu bilo kao kako ja sada ne igram finale protiv Amerikanaca, svetsko prvenstvo i juniorsko, i onda su probali nešto da mi umotaju, neku kao plastiku su mi napravili, da mi spoje ta dva prsta, ispod neke one gaze stavili. Ja sam uspeo kao loptu da držim na šaci, međutim sudija me snimio da imam, da imam plastiku neku i nije mi dozvolio da igram finale. Tako da sam... To šteta, ali bar je prsta sačuvana. Sada bi to možda i su izmislili neke metode da se to eventualno zamaskira. Šteta što vreme ne može da se vrati. Da se vrati. Ali da su izmislili ovaj challenge 2010. Da. Ono prvenstvo u Turskoj kad je Tunđeri stao na out liniju, mi bismo igrali finale sa Amerikancima, tako da... Sport napreduje, a nama ostaju sećanje. Pretpostavljam da ste svi negde imali uzore i idole kada ste ulazili u posao, odnosno u ljubav prema sportu kojim ste kasnije krenuli da se bavite i postao vam je posao. Ko su bili vaši uzori? Ajde, Nikola, izvoli. Mi svi gledamo Nikola. Da, Nikola, ali da, obojica. Prvo ja da probijem led. Pa dobro, idoli su negde meni kroz...
kroz detinjstvo se menjali, što je normalno negde. Kreneš od jednog, pa onda kako odrastaš i kako negde dostigneš neki cilj, tako i menjaš neke svoje i ambicije i idole. Imao sam stvarno onako puno, da kažem, igrača koje sam stvarno mnogo voleo kroz karijeru. Mnogo sam voleo Dragana Stojkovića Piksija kad sam bio dete, gledajući njega. Voleo sam Dejana Savićevića, pričamo o igračima Crvene zvezde. A u inostranstvu sam stvarno voleo Ronalda, ali onog starijeg pravog Ronalda. I kasnije sam, i kasnije sam imao i, eto da kažem, kroz život to se tako i namestilo, da sam ja baš i debitovao za reprezentaciju Jugoslavije seniorsku u Brazilu, gde između ostalog igrao i Ronaldo. Kasnije sam u Italiji igrao mnogo puta protiv njega, igrajući za Torino, za Lazio, protiv njega koji igrao u Milanu, Interu. Tako da negde, kažem, ali dva najveća moja idola, da kažem, su bili Pixie Dea. Marko. Moram ti kažem da sam ih i ja voleo. Ali dobro, nama košarkašima, naravno svima je Jordan bio kao u to vrijeme NBA i to je bio onako jedna globalna svjetska velezvezda košarkaška i onda smo mi svi kao klinci na terenima oni nosili njegove dresove i patike i oponašali neke njegove poteze i pravo da vam kažem, ja mislim da, bar ja u to vrijeme sam taj NBA i pratio, ja sam se noću i budio kao klinac i gledao te utakmice. Ali meni su uzori bili, da kažem, ono, ljudi zbog kojih sam iskreno zavoleo košarku je bila ta naša zlatna generacija reprezentativaca 95. 7. 8. 2000. što su osvajali ova zlata za našu zemlju. Nekako smo svi se saživeli sa tim njihovim uspesima, rasli uz njih i to nam je nekako dalo tu ljubav prema reprezentaciji i želju i taj motiv i san da jednog dana se i mi nađemo u tom dresu reprezentacije da zaigramo za našu zemlju i to je bila eto ta neka generacija uz koju smo mi odrastali i na koju smo se ugledali. Hvala bi se. I meni je Jordan isto. Ne, jeste stvarno. Nešto se tiče, ja sam 93. godine prvi put, da kažem onako, spoznao, iako mi je otac bio šampion stare Jugoslavije u moto trkama, onda sam od 90. da kažem i 3. godine, imao sam nekako to u krvi, vožnje automobila, motora i sve to. I tada je bio, kad sam počeo 93. na 4. Seno bio, ono, da kažem, idol, naravno posle se desilo se šta se desilo. Onda je, nekako tu sam već krenuo da volim Schumachera, kad pričamo o Formuli 1. Još videlo se da će da on ga nasledi nekako i sad da ne bude neka teorija zavere, mislim da je to Senino poginuće i da Schumacher jeste ušao u glavu Seni i da ga je onako poprilično pritiskao te godine i da je Sena bio tu malo psihički nestabilniji. To su mi bili veliki idoli. E onda, kako sam rastao, otkrio sam da u stvari najbolji vozač svih vremena nije niti Schumacher niti Senna, nego Sebastian Loeb, to je devetostruki svetski šampion u VRC, u reliju, i reli je disciplina koja je verovatno najteža, i on je 9 puta bio šampion sveta, stvarno je neverovatna zvezda, i ja sam njega gledao 15 godina na televiziji i sanjao da li ću jednog dana ga upoznati, a ne voziti sa njim, i 2014. godine sam vozio VTCC World Touring Car Championship, svetsko prvenstvo, i prvi put kad sam ga video, što sam ga gledao prethodnih 15 godina, sam prvo zaplakao i nisam mogao da dođem sebi, pošto je mnogo niže od mene, sam ga zagrlio i jako je bio onako emotivan trenutak za mene, a onda sam tokom te cijele godine samo želeo da mu ne nosim muke, da se guramo, da se udaramo i da budem brže od njega, i nekoliko puta sam bio, a naročito na stazi Suzuka, koja mi je tek bila ono san da vozim tamo. Vozio sam upravo sa protiv njega, ja sam bio drugi na tom svjetskom prvenstvu, on je bio sedmi, tako da sam pobedio njega i ceo tim Citroen Sporta, za koga se trošilo za njega preko 100 miliona evra godišnje, su trošili samo na njega. Ja sam eto iz Srbije kao klinac koji kod hotela Tanjuš vozio karting, uspeo da dođem na nivo da pobedim mog idola. Bravo. Da li bi sa
sada, kada dođe moment, podržao svoju decu da krenu tvojim stopama? Imam čerkice. I sad ja nisam, naravno, ja jesam za to da dete treba podržavati šta god da dete zaista voli. A nisam od onih, nekako smatram da sam ja ispunjen u svom sportu, nisam od onih koji gura svoju decu zato što ja to znam, pa sad oni treba da se time bave, naravno ne. Starija mi je mnogo, mnogo mirno i dobro dete, mlađe ima 2 godine, sad ima 5, mlađe ima 2, ona me onako karambaša i ona neće da zaspi dok na primjer ne gleda trke, tata gledamo trke, kuke, trke i ona voli sve što vidi, ali to je trke. Sad ja sad to naravno nekako pokušavam, drago mi je u dubini srca, ali sve nekako ne bih da je previše, ne treba mi ta... Ta muka. Ali nisi doktor. Da. Ali podržao bih je naravno za sport. Volio bih da budu na primjer obrkašte. To obrka mi je mnogo lep sport za devojčice. Evo, supruga te podržava, zajedno ste, ajde da kažemo, timski radite čitavu jednu priču. Koliko je važno i da li žena treba da se razume donekle u neki sport kojim se suprug bavi? Ili je dovoljno samo da bude tu, da mu bude podrška i vetar u leći? Pa evo, možda opet, Nikola, ja sam pre dosta pričao, bit ću se samo da... Pa dobro, suštinski, stvarno mnogo znači, da ne kažem, da najviše znači podrška porodice, a pre svega ako je sportista u braku ili u nekoj ozbiljnoj vezi, mnogo znači ta podrška koju ima od svoje djevojke ili žene. Jer mi smo stalno po karantinima, pričam... mom kolektivnom sportu, stalno na putovanjima, stalno negde imamo u fokusu da neki cilj moramo da ostvarimo. Kad kažem moramo, zavisi za koji klub potpišeš, taj klub ima neke svoje ambicije, zbog toga te i doveo, platio, kupio i ti si negde podređen svim tim ciljevima. Naravno da je jako bitno da osoba koju mnogo voliš i koja tebe voli, koja s tobom živi, deli sve i dobro i loše, da te podržava u tome i da razume sve ono zbog čega si se ti odrekao i sve ono što ti radiš da bi došao do tog cilja. Ja sam, na primjer, prvi put bio na Kopaoniku te kada sam ostavio fudbal, znači sa 33-34 godine. Znači, pre toga nikada nisam bio na skijanju, nikada nisam bio na planinu, nikada nisam vidio, kažem, sneg, jer kad god je zima, mi smo bili negde mesec i po dana na moru, na pripremama. Kad je leto, svi moji drugari odlaze na more, idu u izlaske, ja onda na neku planinu gde nema snega, ali na pripreme. Tako da je to negde kontinuitet bio totalno kontra od celog nekog svog okruženja. Tako da je jako bitno da porodica, posebno žena koju voliš, da te daje podršku, da te razume i da ti ne predstavlja nikakvo opterećenje, nego da te gura... Ali nije lako. Nije to lako, da. Nije lako, ni malo. Pa ne, profesionalni sport je stvarno jedna gladijatorska disciplina i to je izuzetno veliki i stres i velika odricanja, tako da slušam sad kako Nikola priča, ja sam pre 3 godine bio prvi put na Jahorini, kad sam video sneg na ovim pretinarima, ja sam nikad u životu da se ja sećam, jer nama je i po ugovorima zabranjeno ti ekstremni sportovi i ostalo, tako da kada imaš podršku svoje porodice i kada su oni, da kažem, deo tog tima koji ti, da kažem, predstavljaš sportom koji se baviš, onda je mnogo, mnogo lakše i tebi i u glavi, osjećaš se stabilnije i znaš da imaš podršku i kada se vratiš kući da je uvek tu neka toplina doma, tako mirna da je luka, izuzetno, rekla, izuzetno bitno imati nekoga ko te podrža na tvom tako putu. Tako je, slažem se. Slažem se potpuno. Ja se tek slažem, dobit ću batine, kaži rečene. Pa ne, kao što su i Nikola i Marko rekli, ta posvećenost profesionalnog sportista je zaista mora da bude na nevjerovatnom nivou i ljudi generalno vide samo onu jagodu na šlagu torte, a tu muku, tu gladijatorsku borbu, oni to ne vide. Da bi sve to sportista uspeo, mora da ima tu zaista podršku osobe koju voli i koje ga voli. Ja sam imao veliku sreću da sam na početku moje karijere, da kažem, evropske karijere, 2011. godine, kad sam vozio evropsko prvenstvo na brdskim stazama, upoznao moju, da kažem, ljubav mog života, je sada pravo, aplauz, suprugu. Molim vas! Ne treba ni da vam kažemo, da. Suprugu Andrijanu i nekako smo, ona je iz Amerike, gde je završila tamo
koleđ, čak mislim dva, ne mislim da dva, i došla ovde kod nas u Srbiju i pošto ja jesam tako malo, da kažem, blentav, ja znam da vozim i volim da vozim, sve ostalo me ne ide od ruke i ne zanima, ona je preuzela, pored svih obaveza koje je imala drugih i nekih svojih poslova, da budemo zajedno tim i uzela je taj neki, da kažem, i menadžerski posao u ruke i ja generalno ne bi bio ni 10% go što sada da nema nje i ja to sa punim ponosom govorim. Ovo zaista zaslužuje jedan veliki zvuk. Ali ja verujem da svi vi tako mislite ovdje. Mislimo da, ja sam to onako zaista iskreno govorim i eto sad imam naravno podršku i pošto se me još uvijek aktivno bavim još sigurno nekoliko godina da imam tu neku u sebi žari i želju da još neke stvari ostvarim. Tu su mi sada deca, jedino to koji mi daju istu, možda i još veću podršku, dve ćerkice, kao što sam malo pre rekao. Jedino što imam neki mali utisak da negde gde bi možda uradio nešto rizičnije, sada malo u automobilu, što možda čak i nije pohvalno, razmislim, pa onako da kažem povučem ručnu, uslovno rečeno, i usporim da, jer imao sam jedan veliki udes 2022. gde sam u drvo narelio jednom u Hrvatskoj, udario sa 97 km čas, poslednja brzina je bila i mislio sam da, počeo sam da piljam krv, mislio sam da ću da u tom trenutku i poginem. Sam da brzo obavio do bolnice, u tom trenutku sam, tu nisam imao pred tu krivinu kočnicu, ne znam šta se desilo, ali mi prolazila sve vreme, su mi deca prolazila kroz glavu, tako da sad ja imam tu neku trostruku podršku, ali na prvo mesto je supruga svakako. Dobro je da se to sve, hvala Bogu, završilo kako treba. E sada, ti si pomenuo malo čas, čini mi se, jagodu na vrhu torte, na šlagu. Može jagoda, šlag, šlag, da. Ali ovde, mi nemamo jagode, ali imamo jedno sjajno drvo ovde, iza koje je naravno deo naše emisije. Naši gledalci najviše vole ovo drvo, zato što se na njemu nalaze razni plodovi. Za nekoga su gorki, za nekoga slatki, za nekoga ljuti. Ja zaista ne znam, znači, kakva će vama pitanja biti postavljena, ali očekujem iskrene odgovore od sve trojice. Ali može? Hvala. Ajmo da vidimo. Boga mi, da vidimo za koga je ovaj plod. Nikola, spremi se. Rođen spreman. Ajde da vidimo. Poznato je da ste bili u Cecinom spotu nekada, da sada treba da birate u spotu koje pevačice biste se pojavili. Pa sada da trebam da biram, ne bih se pojavio ni u jednom spotu. Ali sada... Sada pričam onako stvarno iskreno, ali pričam kao neko koji ima 45 godina. Tada u to vreme, posebno kao igrač Obilića, kao neko koje je prirodno bilo da kao neko koje je u tom trenutku bio najbolji fudbaler, koji je i čak i još uvek, ja mislim da taj transfer niko nije oborio, prelazak moj iz Obilića, odnosno iz Vojvodine u Obilići je tada bio 1,5 miliona maraka. To je najveći transfer u istoriji jugoslovenskog i srpskog fudbala, da iz jednog kluba srpskog u drugi srpski klub neko pređe za te pare. Tako da sam kao, da kažem, zvezda tima, kao neko ko je već posle par meseci i debitovo za, kao što sam rekao, za reprezentaciju Jugoslavije protiv Brazila u Sao Luisu. Negde sam bio i kao dete koje je negde i želelo da bude možda i eksponirano i viđeno, i sve je to neka prolazna faza svih nas u životu. Ja sam naravno pristao da budem deo tog spota i ne kajem se uopšte zbog toga. Danas, neko ko ima 45 godina, naravno. Zbog nekih stvari iz prošlosti, tako je. E sada da vidimo kome je namenjena ova druga jabuka. Da vidimo kako je pitanje. Samo malo. Kaže za Dušana, da se vaša žena ne bavi jednako predano vašom karijerom kao vi, šta mislite kako bi izgledala vaša karijera? Nula bodova. Jel tako? Rekao sam malo pre to, mislim da
ja znam da vozim, to je sve, a u ovom, da kažem, modernom svetu, naravno, da bi se sve stvari odradile, ne možete samo da sednete i da vozite, nego mora da se nekako sklopi cijela ta neka slika, kako bih rekao, da bi to sve izgledalo, bilo u stvari kako treba da bude, kao što malo pre sam rekao, da ne ponavljam se, moja supruga je zaista važna karika u svemu tome i ako sam sada sam sebe da na primjer cenim negde od 8 osmica do desetke, imam još nešto da što naravno treba da improve, da popravim u moje nekoj vožnji još nekoliko godina karijere, bio bi verovatno samo dobar vozač, a to bi na kraju bilo negde trojka, četvorka bez njega. Tako je, ali to nije dovoljno, bravo. Da. Ne bi bio život kao takav. Bio tako bi je, nikakav. Tako je. Tako je. E, sada da vidimo još jedan plod ostao sad, Marko, da za vidimo. Marka. Ja, može da se desi da neko njih dvojice dobije pitanje. Ponovo mislim, je. Ako ja bi ovo, sam, da. Ma ne može. A nije strašno. Vidi, ja mislim da je ovo za tebe već si sigurna sam odgovorio više puta na ovo pitanje. Da li je teže biti državni činovnik ili košarkaš i u čemu više uživaš? To svi znamo. Pa dobro, da, to je bilo na početku emisije, da kažem, i jedno i drugo je i podjednako teško i podjednako lepo, tako da ono kakav ja osjećaj imam je i da sam na jednom poslu i na drugom poslu nekako branio boje Srbije, nosio dres Srbije i to je ono što me čini izuzetno ponosnim i zbog toga ovaj posao radim sa uživanjem. Bravo. Ja moram da vas pitam koliko ste sada u prilici, eto, Nikola je rekao da je išao na Kopaonik sa 30 i nešto godina. Koliko često obilazite našu lepu, divnu Srbiju? Da li imate priliku da odete? Jeste obilazili Kosovo? Jel mogu ja da kažem? Ajde da čujem, evo ja ću da zamolim samo da se... Šalim se povodom mog posla da obilaski Srbije. Ne, naravno, izvoli sada je prvo ti da... Kao Nikolino, izuzetno puno obilazimo Srbiju i takav nam je priroda posla i baš moramo da okrenemo, evo ovako, jel vidite vi kako ovo divno izgleda, Cosme Residence by Tesla Palace, ovo je stvarno sjajno, ja vam preporučujem, ne znam da li može kamera lepo ovo da usnimi, evo Sloboda nam je ovde na reklami, Mićalović, harmonija prirode i luksuza definitivno je nešto što vam nudi Cosme trenutno, pa ukoliko imate mogućnosti, evo ima, znači možete i da trenirate, takođe su tu i tereni, mislim da tu nije samo teniski teren, možete i da igrate fudbal i košarku u svakom slučaju. Kad naprave karting neka se ja... Vidi, pa možda to njemu neće biti problem, pazi tamo, sigurna sam da ima neki moment kroz neku šumu gde on može da vozi auto. Vidiš da mu je rizična šuma, kaže drvo je za malo bolje, nemoj po šumu. Nemoj, molim te, nećemo onda nećemo šumu. Može pesma? Naravno. Ajde, izvolite. Da li će ikada iko moći da nadmaši Sinišu Mihajlovića? Jako teško pitanje i zato što ja Sinišu jako mnogo cenim i volim. Prvo što je negde bio takav karakter i takav temperament da je to stvarno bilo retkost da uopšte u sportu sam mogao da sretnem nekog kao što je bio on. Imao sam tu sreću i privilegiju da sam mu bio saigrač i u reprezentaciji Jugoslavije, kasnije Srbije i Crne Gore, a i dok sam igrao u Italiji u Laciju. Znači, dok sam igrao za Lazio, ono što sam video da je on toliko cenjen, da je toliko poštovan, ja ne znam da li ljudi, ja mislim da još uvijek ljudi u Srbiji nisu svesni koliko je on bio veliko ime u svetu fudbala, u svetu fudbala, a posebno u Italiji, koliko su ga tamo cenili i poštovali. On je bio bukvalno i trener i predsednik na samom terenu. Toliko poštovanja su imali prema njemu i cela njegova životna priča je takva da jednostavno
od njegovog rođenja, od svega onoga što je prošao kroz taj prokleti rat, pa jeste. Onda Crvena zvezda, odnosno prvo Vojvodina, pa Crvena zvezda, pa odlazak u Italiju i božanstvo koje je gore ostvario i onda ta borba sa tom opakom bolešću i sve ono što je pratilo njega kroz život, on čovjek ima i mnogo dece i jednu divnu porodicu i familiju, tako da jako je teško da sve ono što je Siniša Mihajlović prošao za svoj život, mislim da mnogi za 10 života ne mogu da postignu i da urade i da ostave trag kao što je on kroz svoj život. Marko, koji je najveći uspeh u tvojoj karijeri? Sa čim se najviše ponosiš? A šta je možda ono za čim žališ? Ili da li možda ima nešto zbog čega se kaješ da si možda neku odluku trebao da doneseš, da je možda sa ove tačke gledišta da si trebao nešto drugačije da odlučiš i da uradiš. Da izaberem drugi sport. Pa možda. Ne, šalim se. Ajde, kako ćemo da se držimo konkretno tih sportskih rezultata. Naravno da mi je najveći uspeh Evroliga sa Olimpijakosom 2012. godine. Uz to, naravno, nastupi za prvi tim naše reprezentacije i to je nešto na što sam ovako najponosniji iz svoje karijere, a možda ta je to neka profesionalna greška u tom nekom periodu gdje sam ja sam sa 24 godine bio prvak Evrope i u tom periodu sam bio jako mlad i neiskusan, nisam imao neku podršku, da kažem, roditelja, prijatelja oko sebe, nego vetar me nosio i levo i desno kao svakog mladog čoveka i posle te prve osvojene Evrolige iz samo meni znanih razloga nisam produžio ugovor sa Olimpijakosom, otišao sam u Valenciju i to je bila neka prekretnica u mojoj karijeri koja me odvela na jednu pogrešnu stranu, da kažem, moja karijera je od tog momenta krenula jednom silaznom putanjom i nikada više nisam uspeo, makoliko sam želeo da se vratim na taj nivo na kom sam bio u Olimpijakosu, tako da eto, možda je to neka greška iz moje karijere i neki potez za kojim ja žalim, ali opet s druge strane doneo mi je jedno životno iskustvo, ojačalo me i taj put koji je bio po moju karijeru loš, bio je i na privatnom planu i na nekim drugim planovima izuzetno dobar, tako da nemam za čim da žalim i mislim da sve bilo onako kako je trebalo da bude. Kako je trebalo. Da. Takođe je i košarka nedavno imala veliki gubitak. Dejan Milojević nas je napustio. Čini mi se da sam i videla na tvom Instagram profilu da si okačio sliku. Kako si ti lično doživeo taj moment, obzirom da se to sve iznenada? Mislim, to je ogromna tragedija, stvarno ogromna tragedija i pre svega za njegovu porodicu i njegove prijatelje. Deki je bio izuzetan karakter i van možda neću da pričam o njegovom profesionalnim dostignućima i tome kakav je trener bio. On je bio drugarčina, bio je laf, bio je uvek nasmejan i eto na tim ovim slikama koje ste mogli da vidite da su ljudi delili od 10 slika, on je na 9 nasmejan. Svakom je želeo da pomogne, svakog je želeo da sasluša i jednostavno mislim da danas je prerano napustio i da je to stvarno ogromna tragedija koja je pogodila ne samo košarku, nego i sport uopšte i sve njegove prijatelje i ljude koje su ga poznavali. Tako je. Da li možda se dogodi taj neki lični moment kada izgubite nekog tako dragog, da možda pomislite da ne treba da živite život na način na koji mi inače sada živimo, da je puno stresa, da je puno svega, možda sebe previše dajemo u nekim stvarima koji ne zaslužuju toliku našu pažnju. Da li se preispitujete u tako nekim velikim, ozbiljnim situacijama o svojim postupcima? Pa ne znam, mislim da svi imamo neku ulogu, svoju ulogu na ovom svetu, jednostavno, i eto, i kada smo se dotakli ljudi koji su nama bili dragi kroz sport, oni su obeležili i sport kojim su se bavili, a obeležili su i karijere mnogih ljudi koji su se ugledali na njih i koji su kroz njihove, da kažem, eto i te trenerske dane u nekome su, mnogima su pomogli u karijerama, postavili su ih na neko više mesto, tako da jednostavno
nikada ne znamo šta nosi sutra, treba živjeti život tako da bude lepo, ali opet svako ima neku svoju ulogu koju na ovom svetu će na kraju da odradi. Tako je. Dušane, da li si ikada možda razmišljao da prestaneš da se baviš automobilizmom? Ne, sad ako delovalo da razmišljam, ali ne. Imao sam puno nekih situacija koje su bile teške. Ja sam sad napomenuo se s početka, kad sam mlad još bio, te ruke i sve ostalo, imao sam mnogo puta nagnječenja, naprsla rebra, pa sam vozio tako, pa mi je bilo onako preko noći, ne spavam po mjesec dana, gušim se, a znam da moram da sednem i da vozim. Bilo je teško i sad ja ne mogu da se setim kao mali, definitivno da sam hteo da prestanem, verovatno bih i to uradio, ali ne, imao sam ogromnu podršku porodice i ovo sad je malo onako tužna tema, i Siniša i Deki, oni su mladi, nas kompustili, ja sam tad 2015. godine izgubio oca i mene tad sam izgubio nekih 30 kg, 25 kg izgubio, jednostavno bilo mi je jako teško, vozio sam svetsko prvenstvo i tad u Maroku nešto Honda fabrika nije dobro uradila i tada prvi put da sam rekao da, nisam tada odustao od cijele godine, meni je otac preminuo 5 dana pre toga, ja sam bio skrha, nisam mogao ni da idem, nego smo bukvalno nosili. I kad smo došli do automobila, ja sam trebao da sednem u auto i seo sam, oni su napisali thanks for everything, hvala na svemu, tata, i sad ja svaki put kad sednem, sad mi je teško, nisam mogao da vozim, međutim kad sednem da vozim, još to nekako ide, nego mi je trnula noga, nisu dobro napravili sedište, i onda da ne bih nekog ubio, jer je bilo previše, bukvalno je bilo do tome jer je došlo, da sam ja nego sportu rekao, moram da stanem jer nije bezbedno ni za mene ni za druge, a onda sam skupio snage i vratio sam se na evropsko prvenstvo i te godine sam zbog oca pobedio skoro na svim trkama i postao šampion Evrope na kružnim stazama. Sigurna sam da bi on je to svakako bi želeo, naravno, da nastaviš, a ne da staneš. Napuste, tako sigurno su tu negde uz nas. Kada je taj moment kada profesionalni sportista odluči da je trenutak da prestane da se bavi fudbalom ili košarkom? Da li je to trenutak da... Sve mislim da zavisi od čoveka do čoveka, od sportista do sportiste. Ja evo sada ako bi mi pitala da li ima nešto zbog čega žalim, kao što si pitala Marka, možda ja upravo to, ja sam relativno mlado ostavio fudbal, da kažem, jednostavno splet okolnosti i negde prezasićenje svega toga, vratio sam se u srpski fudbal, najviše zbog sina Luke, ja sam živao u inostranstvu, dugo godina prvo u Turskoj, pa u Italiji, i onda kada je Luka trebao da krene u prvi raz osnovne škole, pošto sam ja tada već uveliko bio razveden iz tog prvog braka, negde mi je stalno nedostajalo dete i ta želja da budem sa porodicom, sa Lukom, znaš, ono, stalno putuješ, vraćaš se za Srbiju da budeš sa njim jedan dan, pa odlaziš nazad, i nekako tih 6-7 godina mi je prošlo onako u tim putovanjima, bio sam u kolima kao što je bio i on na trkama, non stop sam trkao se sa vremenom da stignem da budem sa Lukom, a sa druge strane da budem kakav trebam da budem u tim klubovima za koje sam igrao. Tako da se tako namestilo da kada mi je isticao ugovor sa Torinom, ja sam uspeo da napravim dogovor sa Crvenom zvezdom, da se vratim u srpski fudbal. Igrao sam 2 godine u Crvenoj zvezdi i posle toga već, zbog svega toga što se dešavalo, ne znam sad da li je tema da kažem ili ne, ali ajde, nema veze, igrali smo to finale kupa protiv Partizana, gde smo bili daleko bolji protivnik, gde smo imali katastrofalno suđenje, gde je bilo toliko opstrukcija od prvog do poslednjeg minuta, ponište gol, nisu nam svirali penal, konstantno navlačenje i mi napustimo teren negde 15 minuta pre kraja utakmice, što je bio presedan uopšte u fudbalu, da neko u finalu kupa napusti teren i demonstrativno nismo želeli da igramo u finale kupa do kraja. To je za mene bio kraj, više nisam želeo da budem deo toga i tako sam otišao, da kažem, odlučio. Sada kada vidim da, posebno kada nisam imao ni jednu povredu kroz karijeru i kada vidim da moje kolege igraju do neke
40. godine i kad se vidio... Misliš da si trebao još? Da, onda mogu sam još dugo, dugo odigranati. Zato možemo da pevamo, može? To može i da. Ja ne izvolim. Sigurna sam da su i moji dragi gosti večeras sigurni u svoju snagu, kao što su i naši sponzori Dunav Osiguranje, tako da bih zamolila kolege iz režije da nam puste jedan divan prilog upravo o Dunav Osiguranju. Na upravo održanom 31. Kopaonik Biznis Forumu, koji je ove godine okupio više od 1500 učesnika, organizovan je panel Osiguranje – nova realnost. Tom prilikom panelisti su diskutovali o nekim od ključnih tema za osiguranje, najboljim evropskim praksama za rešavanje katastrofalnih šteta, inflaciji koja je, kako se moglo čuti na panelu, u ovoj delatnosti bila značajno veća od opšte inflacije, ali i važnosti razvoja i zadržavanja kadrova. Svako jedna ključna stvari su katastrofalne štete. Podeljeno su rešenje svjetske prakse i iznet to je da je kao najbolje, najpragmatičnije rešenje formiranje pula osiguranja gdje bi ulogu imali država, osiguravač i reosiguravač svako svom delu. Znači, diskutovano je o inflaciji, skrenuta je pažnja da inflacija u osiguranju mnogo veća nego opšta inflacija na tržištu, da osiguravači dalje traže način da reše problem prošle inflacije, kao i da inflacija u pojedinim granama osiguranja, kao što je dobrovoljno zdravstveno osiguranje, i dalje nije završena. Signalizirano je da je veliki značaj kadrova i razvoja kadrova u osiguranju i upućen je poziv svim zainteresovanim licima koji još razmišljaju u kom pravcu da usmere svoju karijeru, da kao jedan od činilaca razmotre i započinje karijere u delatnosti osiguranja, gdje je Udruženje osigurača Srbije pokrenulo i oformilo niz specifičnih kurseva koji treba da omoguće edukaciju kadrova. Predstavljeni su i rezultati kompanije Dunav Osiguranje za 2023. godinu. Potvrđeno je da su svi ciljevi koji su, iako postavljeni veoma optimistično, uprkos izazovnoj 2022. godini, uspešno ostvareni. Postavljeni su ciljevi održanja liderske pozicije na tržištu, rasta premije, visoke ažurnosti likvidacije štete i racionalizacije troškova. Sada kada su poznati rezultati za 2023. godinu, mogu sa ponosom da kažem da smo ispunili zadate očekivanje. Postali smo lideri na tržištu 26% tržišnog učešća, premija osiguranja je preko 40 milijardi dinara, čime je rasla za 14,3% u odnosu na prethodnu godinu, i ono posebno čime se ponosimo, ostvaren je i sačuvan visok stepen ažurnosti i likvidacije isplati šteta. Štete su i dalje rasle kao i 22. godine, međutim ovoga puta dosta sporije, 12% za razliku od 22. godine kada su rasle duplo više, su 24%. Sve ovo je signal i poruka našim osiguranicima da smo sigurni i stabilni i da mogu da očekuju ispunjenje svojih prava. Sa Kopaonik Biznis Foruma osiguranicima je poslata značajna poruka da je reč o stabilnom biznisu i da su njihova prava visoko garantovana. Ono što moram da vas pitam jeste da, i pominjali smo to malo čas, roditelji i odnos sada sa decom, i danas negde roditelji zaista imaju negde prevelika očekivanja kada su deca u pitanju, prevelike ambicije. Čini mi se da su možda roditelji više ti koji guraju decu u neki sport, a možda to dete i nije baš za taj sport. Na koji način trebamo da sada posavetujemo i roditelja i decu, na koji način dete treba da se opredeli i da odluči zašto je ono spremno, da li je to fudbal, da li je to košarka, da ne budu roditelji ti koji forsiraju svoje dete zarad svojih nekih ličnih momenta? Veoma kompleksno pitanje, i evo ja sada sa pozicije direktora u Fudbalskom savezu Srbije, koji je zadužen za mlađe kategorije, stvarno imao sam prilike da vidim razno razne situacije gde roditelji direktno negativno utiču na svoju decu. Moj savjet njima je: dovezite dete na trening, ostavite ga, idite negde i dođite po svoje dete. Zato što oni dolaze, gledaju svaki trening, oni dobacuju, pričaju, savjetuju dete šta da radi. O dete sluša i trenera, sluša oca ili majka, čak i majka dolazi da majka savjetuje svoje dete kako da igra. Onda se svađaju, imaju zamjerke na trenera, zašto je menio njenog sina ili njegovog, zašto nije ovog, zašto ono. Tako da, to je jedna situacija gde je stvarno neizdrživo. Ti treneri koji se bave sa edukacijom i ti treneri koji rade sa tom decom, oni su pod nenormalnim pritiskom.
Mi sada pokušavamo čak i u Fudbalskom savezu, ne znam koliko će nam to uspeti, ali mi želimo da čak i te pionirske, kadetsku i omladinsku ligu, da vidimo da li uopšte postoji neka mogućnost da ukinemo to takmičenje za to bodove i za to osvajanje titula i za konstantni stres, zato što deca već, što se kaže, u tim nižim kategorijama već su pod ogromnim pritiskom. Njihovi treneri su pod ogromnim pritiskom. To treba da bude neka razvojna liga, da deca igraju fudbal sa uživanjem, da na kraju utakmice jedni drugima pruže ruke, čestitaju boljem na pobedi, ali da nije toliki pritisak. Sada zbog svih tih zahteva koji su dati njima, roditelji previše očekuju, stalno od njih traže nešto više i nisu realni. Nisu realni očekivanjima. Znači, bez neke težnje ka savršenosti. Znači, samo da te vodi ta neka ljubav i neka zdrava ambicija, ja vam kada je dete da u pitanju. Meni, ja konkretno govorim u svoje ime, nikada moj otac nije bio da gleda trening, nikada u životu. Ne znam, ja mislim da bi me bilo sramota od druge dece, da bi me svi zaderkivali kao što smo zaderkivali neko dete kada se desilo da neki otac ili majka su dolazili da gledaju nekog saigrača u pionirima, kadetima i dolazili da prate svaki njegov trening, mi smo to dete ubili od vezanja. Mislim, tako je tada tako vreme je bilo. Pa jeste, da. Danas je nekako na tribinama od 50 ljudi u balonu ili na nekom terenu, sve su roditelji, prijatelji, sede, dobacuju i oni znaju bolje nego trener. Zašto nije igrao, zašto ga je menjao. Mi smo sad uveli čak i snimanje na utakmicama. Ranije se dešavalo da se nisu snimale ni kadetske, ni omladinske utakmice, ni kadetske, ni omladinske lige Srbije. I dešavalo se da, bilo je čak i par primjera gde smo drastično kaznili i klubove i organizaciju, gde je neko od roditelja uđe u teren i hoće fizički da se obračuna ili sa sudijom, ili sa trenerom, ili sa potičkim igračima. To je, nažalost, tako. Znači, moj savjet, dovezite... A to nekada nije bilo. Pa nije to bilo je baš nikad. Ta razlika pa upravo nikada, kroz, ja kažem, kroz vreme kad gledamo, jel? Da, mislim, u mojoj generaciji je i bilo tih roditelja. Mislim, bilo roditelja koji su trener, naš trener u Radničkom, sećam se, zatvori vrata i zaključa salu, a roditelji gledaju kroz špijunku. Oni se saginju pa gledaju kroz špijunku, pa onda posle na putu do kola i do kuće svojim, svoje deci verovatno drže neka uglavnom negativna. Naravno, podrška roditelja je izuzetno bitna i bitno je da roditelj prepozna ono zašto mu je dete talentovano za sport, muziku ili nešto, ili ako je sport, koji je to sport, ali sam apsolutno saglasan sa Nikolom da roditelji izuzetno loše mogu da utiču na razvoj karijere kod dece, stvarajući taj pritisak, stvarajući pritisak prvenstveno rezultate igre, da li si dao gol, da li si dao koš, da li si dobro ovo uradio ili ono. Mislim da decu u tom nekom najmlađem uzrastu treba pustiti da se zaljube u sport, da se zaljube u tu igru, sve draži i čari koje sport donose, pa kasnije kako oni budu sazrevali, stasavali, da uz podršku naravno i roditelja i trenera i ljudi koji se bave njihovim karijerama, se grade u profesionalne sportiste, jer neće svako dete koje se opredeli da se bavi nekim bilo kojim sportom sutra biti i šampion i vrhunski sportista i Novak Đoković, Duca Borković ili ne znam ko, jednostavno treba da uživaju u tom periodu u kom se bave sportom, da im bude lepo, da se formiraju kao ličnosti i da to bude sutra jedan od sastavnih delova njihove ličnosti i dalje života. Tako je, tako je, bravo. Ono što je važno za našu emisiju jesu naši dragi sponzori, naši prijatelji. Sada je trenutak upravo da ih predstavimo. Dunav osiguranje. Neke stvari nećete naučiti na obuci u autoškoli, a važno je da ih znate. Nije dovoljno. E, ovo si mogao ti da pročitaš, vidi. Da. Za Dunav osiguranje. Pazi, vidi sada šta kažu. Nije dovoljno što će vam neki poznanik reći kako je on prošao i posavetovati vas kako vi trebate da uradite i da li je to tako ispravno ili nije. Jer ako dođe do sudara u saobraćaju, treba poštovati zakon i etiku, ali i ostati pribran. Kako izbeći da zbog nepoštovanja procedure dodatno ne pogoršate situaciju i ne uspete možda da naplatite štetu, kao što ja nisam uspela. Oni su naš, dakle, Dunav osiguranje generalno. Sponzor, jesam. Da, onda ko ti je kriv što nisi da uspela? Da. Da, tako je. Da. Dunav osiguranje je naš generalni sponzor. Oni imaju divne poklončiće za vas. Evo, Nikola, izvoli. Hvala. Marko, ja ću te zamoliti da ti evo dodaš ovaj poklončić Dušanu, tako je.
Opa, e sada, mislim da imate tu neki moment. Hvala. Zasladite. Hvala puno. Poštanska takođe je naš generalni sponsor. Banci Poštanska štedionica je dobrobit klijenata, kao i celog društva, uvek na prvom mestu. Zato nastoji da bankarske usluge budu dostupne što širem krugu stanovnika. Nastavljujući akciju širenja poslovne mreže još bliže vama, u prošloj godini otvorila je 20 novih ekspozitura, tako da trenutno poslovna mreža banke broji 223 ekspoziture. Eto, ako nekom je treba, možda nije otvorio račun, da znate da ste na pravom mestu ukoliko zakucate na vrata Poštanske štedionice. Može. E, takođe, ukoliko se neko greje na pelet, ne znam da li ovi, jel imate... Kamin na drva. Da, ovako kao naš, da, onda pravi. Ćemo da... Pravi. Evo, peletara Sperov, fabrika peleta Sperov iz Varvarina, već 10 godina proizvodi najkvalitetniji, ja koristim, evo, lično, drvni pelet u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Prvi je proizvođač u Srbiji koji posjeduje licencu kvaliteta A1 N+, svi koji koriste znaju oznaka da je to dobar kvalitet peleta, još od 2018. godine. Dakle, sledeću grejnu sezonu sačekajte spremni, a ja ću sasvim sigurno sačekati spremno uz ovaj pelet. Takođe, ovaj, malo čas sam i pokazivala, ali Cosme Residence takođe je naš sponsor. Možemo da vidimo, evo ovako, još jednom, da ako može kolega da ovo slika, ja ću da pročitam. Kosmaj, najbolje čuvana tajna Srbije, u srcu neponovljive prirode lepote Kosmaja, gde se šume sreću sa savremenim komforom, rodio se ekskluzivni Kosmaj Residence. Ovaj izvanredan kompleks zgrada nudi sve što ste ikada želeli za savršen život usklađen sa prirodom. Znam da, evo sad ću malo da, obzirom da moram da najavim svoj styling, evo reći ću Amber Wish komplet, moja draga Višnja je bila glavna i odgovorna za ovo kako ću ja večeras izgledati, ali sigurna sam da je supruga učestvovala kada je Marko tvoj styling u pitanju. Pa nije, pošto ne nosim haljinu. Bravo. Bravo. Dobro, da li ona donosi neki, neku odluku kako ti trebaš? Da, oko boja, eto, možemo da kažemo. Dobro je, dobro je. Onda možemo nju da pozovemo za sledeću emisiju da meni donese haljinu. Slobodno. Ok, dogovoreno. Sve smo se dogovorili. Hvala puno. Ono što sada treba da čujete jeste jedna nova pesma naše drage Ene. Izvoli, Ene. Stare pesme Ene. Hvala ti puno. Srećno. Imam još poklončića za vas. Izvolite. Dakle, Tesla Kosmej je tu za vas. Opa, izvolite. Jesu nam poklonili stan ili nešto da kupimo stan? Vidi, ti sada ovo lepo otvoriš, pa možda dobiješ i stan. Ne znam ja šta si dobio, da ne budem nekulturno da brljam po tom. Jesu nam poklonili nešto da moramo da kupimo tamo, znaš. Ali zašto da ne? Pa je ovo katalog, cene i to je to. I možda unutra ima, znaš. Reći ćeš nam ima posle. Ima cigla kao sa. Reći ćeš nam posle emisije u svakom slučaju. Evo za kraj možda da nam ispričate neku anegdotu. Sigurna sam da je bilo puno nekih zanimljivih situacija u vašoj karijeri. Kratko samo, jel može? Evo, ajde. Pravo, da. Jel ima stana? Ja čitam sad. Da, jel... Ogleda da li ima stana. Možda se toga otko znaš. Mislim svoje pitanje, čitao sam. Stvarno sam čitao. Anegdotu. Anegdotu neku, jel imaš nešto onako da nam sada za kraj samo kratko ispričaš? Nešto što pamtiš da ti je ostalo u sećanju? To bi morala još jedna emisija da se napravi za anegdote samo. Ajde, oni su timski, imaju sigurno više od mene, nešto sam se onako... Pa, bilo je stvarno mnogo anegdota, sad ne mogu da setim ovako da izdvojim jednu, ali evo, neću da pominjem koja su imena i prezimena u pitanju, ali na jednoj utakmici, jako važnoj, selektor tadašnji nam govori taktiku, kako trebamo da igramo i šta trebamo da radimo, a iza njega sportski direktor stoji i govori ne tako, nego drugačije. Mislim, to je bilo tako sto situacije, sad ne smijem da kažem imena i prezimena, jer ti ljudi bi se normalno uvredili, ali bilo je stvarno takvih milion situacija gde smo se ono smejali, gde vidiš da obojice iz najbolje namere hoće nešto ti kažu, ali ne mogu da se dogovori, jer jedan misli jedno, drugi drugo, i onda ovaj viče, ovako ćemo, iza viče, nećemo, nego ćemo ovako, tako.
Koga poslušati u tom trenutku. Marko, je li bilo anegdota nekih? Ja ne smijem, zato što sam se ja, mlad sam otišao u penziju i ovi svi moji drugari uglavnom su još uvijek aktivni, tako da ostavit ćemo to za neki drugi put. Okay. Imam ja jednu zanimljivu, sad sam se sjetio. Vozio sam Seata 2000, to je bilo tipo 16. 15. sam svoj titulo sa njima i 16. sam nastavio da vozim s njima i sad vozio sam u timu, inženjer mi bio i Španac. I sad on svaki put, ja španski komuniciram, pričam, razumem, ali ima tu sad neka reč koja je meni, ja sam to čuo od inženjera koji svom sinu stalno, sin moj mali, sa svaki put kad kaže cabron, como estás, mi cabroncito. I sad, cabron, ja nisam, meni to bilo kao detetu govori cabron. Ja sam mislio to nešto kao mališan, nešto kao amigo. Ja sam mislio to je amigo. I ja cele godine govorim direktoru Seata, hola cabron, como estás? I sad ja vičem hola cabron i sad on meni... Kaže ljudima šta je cabron. Sad ću da kažem. I cabron, on ništa, on sa mnom sve super, a vidi da se ima onako šaljiv. Rekao sam blentav, lepo sam ja rekao na početku sa suprugom. I ništa, ja njemu vičem cabron cele godine i mi dolazimo u Makau, posljednja trka, i tad su bili oni narkosi. Ona serija, Escobar, ono. I ja vidim ono, s oproštenjem, Sironja. Esol kao, cabron, a ovo će cabron. Ti su premodu dole. Da, ja rekao, šta dole, cabron? Pa ja nego, ja sam mislio, znaš, pa ja stvarno znam normalno ono, komunikaciju. Znaš, dobro ga znaš. Ali ovaj cabron me ubi. Odlično znaš. I ništa. Pošto ti trne noga kad moziš. Vidim ja njega na... Ovi citrojeno ti vrate ugasiti. I vidim ja njega na proslavi toj. Ja rekao, saznao sam što znači cabron. Ali glupo je sad da menjam, rekao, ola cabron, koma je stas. Sad ga zagrlio. Puno vam hvala što ste bili moji večerašnji gosti. Nadam se da vam je bilo lepo, da ste uživali. Iako ja nisam, ajde, negde neki sportista, ne bavim se sportom, ali sam se potrudila maksimalno. Da, hvala vam puno da negde uđem u ovu priču onako kako treba i sa poštovanjem prema vama. Hvala vam još jednom. Puno hvala. Da poklonim ovim ovo sve ovako. Idem u ovom kućinu. Uspeh nije slučajan. To je naporan rad, upornost, učenje, žrtvovanje i ponajviše ljubav prema onome što radite ili učite raditi. Nije to samo tako u sportu, već i na televiziji. Te ćemo i mi lagano, ali sigurno, sa puno ljubavi koračati ka uspehu. A vi ste naša motivacija. Hvala vam što nas pratite i što ste večeras bili uz emisiju Život kao takav. Reprizu možete pogledati u subotu od 14 časova. Pozdravljam vas do sledeće premijere u ime celokupnog tima Mirdan Produkcije.